nije divlje zmije, nego da ne možeš sad pustiti, ne znam, žutu zmiju vani, jel će nešto pojeti? Počelo kao, pokrenulo se ovo, pokrenulo se još par projekata na faksu da se što više educira, da napokon pokrenuju to područje. Dobro je ono, znači, odašilje tu UVB svjetlost. Životinje koje je po noću, znači. Takve stvari, na primjer, leopard je po njih. Tipa kad se kaže, ako će se zlovovi kosti, oslabe, pucaju lako, ne može se držati na nogama, tako dalje. Ja, jer se možete radi u kojem nećeš pijet. Mislim, nije zvotnica, ovaj je on znači, moja jezerca vani za hodnja. Pa blika svega, znači, gorili su puno manje peraje. Ja, malo peraje, ovo je znači ovo je tipa 2 godine star, ne znam, ja imam dom. Najjeftinija hrana. Ovak pred njom sa pitetom, jel mašiš malo ili? Ono, znači ne snim što. Ja sam Prpić Mataušić, jedan od organizatora, znači Reptilomanije Plus. To je edukativna izložba na Veterinarskom fakultetu. Izložbu stavljaju isključivo studenti. Ulaz je slobodan, tu smo od 27. do 34. svaki dan od 10 do 8 sati, pa evo, navratite. Ajde, dobro.